Već više od jedne decenije gradski trg u Rumi krasi jedna kružna fontana koja je i postala omiljena oaza Rumljana. Pored spomenika na centralnom gradskom trgu, ova fontana postala je simbol Rume. Tokom zimskog perioda fontana nije u funkciji, ali kako se vreme poboljša, ova fontana ponovo proradi. Juče je proradila, jako je divno. Mnogo nam, mislim, dopada i mnogo je lepo za ovaj grad. Stvarno je lepo. Imam zamerku zašto često je zapušena i ljudi bacaju nekulturni trunje i svega ima, ali uglavnom dobro radi, nije loše. Predivna, ovo mi u Rumšti imam, to nema niko. Ovo zelenilo, nemam šta da vam kažem, lepota. Javno preduzeće Vodovod Ruma, u čijoj nadležnosti gradska fontana, prethodnih dana obavio je sve potrebne pripreme kako bi ona bila puštena u rad. Tom prilikom fontana je očišćena od kamenca i nečistoća, proverene su instalacije, a zatim su u rad pušteni slapovi. Proverimo instalacije, postavimo nove pumpe. Ono što mi nismo mogli, a to je da u potpunosti renoviramo fontanu, ali fontana je funkcionalna, bezbedna, čista i trudit ćemo se da svakog meseca bar jednom ili dva puta je ponovo očistimo, zamenimo vodu, pripremimo. Iz ovog javnog preduzeća apeluju na sugrađane da ne konzumiraju vodu iz fontane, također da u njoj ne kupaju svoje kućne ljubimce i ne bacaju otpadke.